Ce-o dă n-aici YouTuber? Cu-o? Ajde više, bre! Druže, idemo u pravi zološki vrt, neko tvoji. Mamu ti jebem. Izvini, čanjci, tvoji su baš dobri ljudi. Ljudi. Naglasak na ljudi. Naglasak na ljudi. Evo nas ovdje u zološkom vrtu, a česačka nije, kad se nije naplaćivo ulaz bre na ovaj parking, ovo nije bio parking, ovo je bila ble. Ovo je koliko košta karta, znači česačka je bila 50 dinara zadnji put kad sam bio. Imao sam možda 10 godina. Dobar dan. Treba nam, nam tri karte. Sorry, možemo jednu za dete, on nam je kao dete. Kamerman nam je kao dete. 1500. Znate da sam ja zadnji put bio ovdje kad je bilo 50 dinara. Izvolite. Ne, ne, hvala vam. Doviđenja. 1500. Pa šta imaju zmaja, krv ti jebe. Gledajte kako ulazimo. Skenirajte posao. Na mučku, a? E, daj nama da skeniramo. Izvoli tebi. Aha. Koliko je napredan ovaj zološki vrt posao? Te vra, kažem ti, ovdje su bili pećinski ljudi zadnji put kad sam bio ovdje. A čekaj, još uvek su tu. Meni to nije smiješno. This way, birds, elephants, white tigers, ovo je English class. A idemo gore, brate. Ja sjećam da su gore bile iguane, a ja volim iguane, razumiješ? Ja kad izvodim, whoop! Uraz, ja ne... ne, čuo sam da paunovi napadaju ovdje, ali majke mi, uraz, idi prvi. Neka žena ostavila, ne smije prići. Gardovi, gledaj, čuvaju torbu. Kiskali ti vatreva! Dođi vamo, nemam ništa. Možda pomisli da zamajam. Ko je alfa muže? Da upipnem rep, da ti pipnem rep. Znaš koji selfie imam, stani. Opa! Opa! Kad ga kaže, jedan levo, deset dva, jedan napred, daj se, i mješaj. Pari rom doli vamo, moje vamo, pagaj vamo. Kamera, flamingo si. Ovdje su neke male lisice. Ovo lisice male, male, male. Ovo nisu lisice, brate. Ovo su lisići. Ovdje nema ništa. Ove, vidra. Vidra, vidra, brat moj. Ej, dođi, dođi vamo, vidra. Vidra me, vidra me, vidra. Vidra, ovo ljubi moj. Dođi vamo kamerom, snimi vidru. Vidi vidra. Vidi ga Vidrić. Pa gdje si? Ej, ej, nemam ništa, evo ti, nemam ništa, vidi, vidi, nemam ništa. Kako glupi život. Ajde ga oslobodimo. Luponsku mi daj. Oslobodimo Vidru. Ida, gore, gore. Ej, evo vidi, on mi daj nešto. Thanks, man. Evo, sad ću ja tebi da dam nešto. Evo ti, o, uze. O, hoće dinar. Evo ti dinar, sine. Izvoj dinar. Šta dobio za taj žeton sada? Ajde, pojmo. Dena, ovaj kineska vidra, ne, ej, ej, ej. I šta sad? A, za to dobijem za dinar. Pa nije baš nešto, brate. Očekivan sam više. Nikako su friendly. Dađi vidra, evo ti prst, daj mi ruku. Daj mi ruku. Ovo je leopard. Šta je ovo? A čudan leopard, tebra, šta je ovo? Jer ga nisu hranili kad je trebalo. Te, ajmo tamo gore, tebra, idemo s visine na nizinu. A šta je ovdje? Kako zver se ovdje kri? Ovo je prugasti tvor, životinja koja može da izbaci jedan neprijatan miris koji je skoro neprijatan kao čodine čarap. Skoro! Ja, mravo je! Hej, man! Šta, nije mravo je? Ne, to je mungo, zbre, loži nas. Teo tebe da stavi s njim unutra. Oh, alfa, alfa. Ono je Pokemon, bude. Hello, guys. Nešto me registruje me baš. Samo ljubomorni su na moje sabove. Možda pomislio sam jedan od njih. Kvak, kvak, kvak. Možda znaš da bojiš. Kvak. Nisu glupe, toliko patke. A koja životinja je ovdje ako je zabranjeno pušenje, bre? Krokodil. Krokodil? Ne, ne smije da pušiš. Zove si zapali cigaru, te, bro. To neko smenjeno životinje. Možda je oba. Ladno papagaj, je znaš. Ne šeri, brate. Je znaš da je papagaj, bure. Alo! Čovak mi... Čovak pička! Čoda peder. Peder. A, glupsici, nema pa. Aj, kod aligatora, vidim šta radite. Mislim da ih boli kurac.
Čudan ajči youtuber. Ko je to? Ja se presavam reći. I meni je smešno. Ko je ovo životinja, da je rečio? Ara. Uleti kara. Ko papaga, evo ga čuška. Žurim gaj. Čoda peder. Oh, ko peder? Ko peder? Parkour. Holy shit, man. E, reću, kučiti se ovaj pas. Šta je bilo, bre, jeli? A? Recim. Ajde, dođi vamo. Recimo, recimo. Tako sam i mislio, bre, ostani tu gde jesi, nema više sam te video. Jao, vidi ih, mali. A ovo ti je golub. Ovo je golub. Ali nisu stavili tapu. Ja, možda nisam bio zaoško vrtu teru, samo ne pamtim. Ja mislio sve životinje izumrle. Ovo je hijena. Zvonim, kakav je retar? Evo kao, jer ja sam vidio u filmu i crtačima, one se smeju. Ne jebu na zva postoje, znaš? Kako se zove hijena iz Austrije? Vijena! O, vidi ga lav! Vi koliko je to? Znaš ti da mu priđeš? Znaš koliko je to životinje? Ovo je lav? Da. Ma deo, si lav. Malen. House cat, house cat. Kako lepa životinja. Hvala ti, brate moje. Došli smo im u vreme odmora, ono... Baš ne pratimo kućni red, majke mi... Wow, vidi, vidi, deliću, radovi u toku. Pravi, ali šta je ova velika skela? Mi si vidio neka, brate, divlja radovi u toku. Tiho, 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 nisu ograđeni. Vidi je patka. Na selu sam učio da hvatam kokoša. Round one, fight! Zajedno su pali i pokinuli tera. Youtuber, ubio kokoške. Vidi ga labu, dalo. Uuu, budla. Tu si kurči, ovako je stao. Ovo tera, nemoj, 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 brate, nemoj, nemoj, tebra, nemoj, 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 brate, nemoj, nemoj. Ima sreće što je metal između nas. Pojmo ne prilaziti zidu, otpadaju cigle. Šta je bil? Brži su, ne mogu. Ti je vrlo kako agresivni životin. Sad ćemo komunicirati dijalektom ovih moćnih životinja. Mja, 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 mja. Sinovala ti. Mja, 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 mja. Viko Licki, a jaka životinja, ba. Sviđa se tvoj duks. Aha, isti ste, brad. Ali ja imam kotkicu. Ja, ti si svinja, on je ris. Te, bra, e, kad će nova pesma? Kuna zlatica, zakuni se. O, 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 izak cijeli, brad. Rokaj, majstore. Sava je tvoja, sire. Uej! Bate u punoj snazi, brat. I ovim putem želimo da vam kažemo da će zoološki vrt od juna imati nove rakune. Vuče, vuče, bubolenja, šta će reći pokole? Nema sluha, Vuk jadnik. Šta je bre ovo? Serval. Sad već izmišljaju, brad. On ne postoji, brad. Doneli ono neku repliku i kao serval, znaš. Uzeli mačku, malo je nagojili i ofarbali, serval. Je, brad, šta, idemo sada tra... Vidi ga leopard! Gde mu je glava? Danilo! Čoda! Evo ga je ovde. Mizeri, čoda! Sada ni... Sada više nisu sami. Više niste sami, gospodine. Danilo, Mokica naš. Čoda nam je rekao da zavatimo do njegove familije, da kako se zove, uzeo neke ključe od gajbe. Da stigli smo. Raza, nije rekao Čoda da nije gajbi. Čoda, izlazi. Ajde, Čoda. Ne rečekam, ajde. Danilo. Ajde. Ajde, brate. A te ja uvijek to radim. Nećemo nikada ga zovem. Nikad. Što, kakav retar, ajde. Te bra, opet servali, brate, šta je ovo? Brate, klasika ono, znaš, prazan kavez. Dajte, naručite jedno 5-6 servala, ofarbajte na selu i pošaljite. Mogli su malo da ih zamene, ono, da bude neki, znaš, kao arktički serval, beli.
Poli u belom bojom. Kamermane, vidi nilski poni. Pa možemo im se kurčima, sad nismo u džungli. Pa to ti priča, sad si u našoj džungli, betonskoj džungli. Please don't feed us, pa kad su naučili da pišu, jebote. I ono, što da ih ne hranimo i sad ih nema više. Nisu jele, umalo. Uginule. Deliću, Deliću, vidi foku, vidi foku. Poliđeš mi džolku. Treba, smijemo mi ovdje da uđemo? Smijemo to tu. Siguran? Da. Koji trezor jebote. Sigur, zanim sad otim isključi neka zmije. Aha. Kaka sam ja Magus, viđamo se, bruda. Kaki, nepismeni retardi. Brazilska drugira boa, bez je. Morat ću i kajem posle da dodaju. Au, Deliću, da ga pitam. Au, brat. Koki je. Aj, vrati se. Upadaj. Ali kada je ovo pravi aligator, stavili neku maketu tamo i kao gledajte našeg aligatora. Smešno, smešno, ne zaprkaj. Je kajman, a tamo pika je. Wow, kuki golub! Šta je ovo rad? Šta je ovo, zec kengur? To je zec gur. Delić, koliko ima nema sabova? Mil. Ovo nije milka, ovo je jak. Ali je jak, evo. Round 3. Oh. Smemo pomaziti iz ona da se drži. Ja te vidi govno od pet. Šalim se, pruda. Nema, pogledam u dušu, ja nemam muda za ovaj. U fazonu, bolje ne. Čekaj, možda mogu ovo? Polako. Nemojte probati. Ma. Deliću, vidi gavran jebote. Koliko su vam svinjeli. A imaju ovdje te fore, farbaju životinje, goje gavrane, pa kao, emu, šta je to? Šta je? Isto kao onaj ses, kako se zove, serval, brad, mačka ofarbana, ovo isto garvana ofarbana. Lagano, bura, znamo da si ti. Deliću, zar nije na ovoj stanici bio ponija se jaš? Bija, a evo ga, jel, sakrili su ga. Ajde, ajde, diri se, ajde. Aj. Kakva stoka, pa nije to motor da ga prekriju. E da, otkud nam ova kesa? Kupili smo, brate, suvenir. Ova. Na ovo kurčenje ne smije biti zanemaren. E, druže, ti nisi jelen, gdje su ti rogovi, bre? Si glup. Tri fušine. Tera, gdje su našli ove kineske jelene, brate? Fuši. Jel ima neki pravi? Jeste vidio negdje ovdje jelena? A Karleuša? Još što je lepo životinja. Osim mene plaši. Ne, dođe. Šalio sam se, sine, aj, beži. Šta je bilo? Pičku materinu, vas nisi. Što se kurče ova životinja, alo? Može te pljune, pa to. Može ja nju da pljunem? Ja sam čuo da ume jače. Aj, probaj. A ti? Kurči se mnogo. Šta je bilo? Šta? Ajde. Aj ti ja malo. Ajde, ajde, ajde. Aj jedno crt. Ajde, ajde, dođi. Aj na crtu, aj. Aj ti ja malo. A vi što je stao na blizinu da može nas pljune, da ja njega ne mogu da nabodim u glavu. Pičko jedna. Ajde, ajde, dođi. Aj, šta se mršćeš? Ajde. A šta sad, skrećeš pogled, a? Ajde. Ja sam čuo da ti meni majku. Aj ti meni, ja ti malo, a? Što ono preko YouTube-a mudo ovako pičko. Vidjet ćemo se opet. Zapamtio. Glama je glama. A inače ovo ti je na šatročku mala magla. Evo su kenguri. Hey, man. Uje! Ej, kengur! Da budem kao onaj lik što je nabog kengura, ali sećaš? Let it go, Tom, let's go! Imaju traume kenguri, oni su vidjeli video. Te bro, oni su vidjeli ribe. Lik mi prankova, rekao idemo s nekim ribama, burac. Dobijemo zološki vrdo snijemo, ono. Good one! Aj, sam ti obećao tera ribe, a? Ja sam ispao glup. Ti je kamelo što se mrš... Šta je bilo? Kako životinja, tera, baš ne realno, a? Sigo u kiti ima, gledaj. Ne, bre, to je surlač. Tigre! Da, vrate, znam, meni je, vrate, smor. Subscribe na Baka Prase. Like bili bi pa ako ti si ide, ako nije. Subscribe na posle Šana Luka, nađe stuče na Balkanu. A mi se vidimo u sledeći Buka Dođe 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 Dođ